Evo, reših da ispričam nešto o znanju, odnosno istini. To mu je valjda isto. Kad je nešto istina, onda ti to možeš da saznaš. Možeš da znaš. Ja tako mislim. Ne znam šta vi mislite. Kako doći do znanja? Do pravog znanja. Ne, molim vas, nemojte samo ovo bubano, ovo repetitivno. To nije znanje, to su informacije. Znači, pravo znanje, funkcionalno znanje. To je znanje. Neko ko je čitao recept kako se prži jaja na oko, a nije ga nikada ispržio i nije nikada video da to neko radi, taj može da čita tu knjigu u 100 godina i on to, da ga terate da uradi, on to neće znati. Ali bukvalno neće znati ako je samo čitao. Piše tamo recept i piše uzmeš jaja, 2 jaja, razbiješ. Mislim, ako on nije video tiganj, šporet i nikada, mada je to nemoguće da to neko nije video, ali uzmemo u obzir, razumete? Znači, čitanje je ok, kao inspiracija, motivacija, ali ti moraš jednom da ostaviš tu knjigu, da odeš tamo i da ispržiš jaja. Ako nisi to nikad uradio, onda džaba čitaš. To je to. Znači znanje, funkcionalno znanje. Ne ono, pročitaš, spasila čovečanstvo. Evo ti diploma. Doktore. Dakle, znanje. Pravo znanje. Mislim da ste shvatili šta mislim. Egzaktno, apsolutno. Nešto što je pravo znanje je uvek i u svako vreme i svuda znanje. Ne može 60-ih godina da bude znanje, 80-ih neznanje i tako da ga stalno menjamo glasanjem i da to zovemo naukom. Nauka je znanjologija. Hrvati kažu znanstvenost. Nemci kažu Wissenschaft. Stvara znanje. Znači, pravo znanje je apsolutno. To vam je dovoljno jasno da shvatite da mi danas imamo neznanje u nauci. U mnogim stvarima. Dakle, postoji i u nekoj nauci postoji nešto apsolutno, egzaktno, tačno, ali većina je to stvar dogovora, glasanja, referenduma. Sednu naučnici, izglasaju, dogovore se i onda za svako vreme stvore neku naučnu činjenicu. Dakle, kako doći do pravog znanja? Stepen niže od znanja, ono kad ste na putu do znanja, je posmatranje. Znači, osoba koja ne zna, prvo što mora da uradi je da posmatra, ali svim čulima. Ne samo da gleda ili samo da sluša, nego svim čulima da posmatra. I onda stiže do znanja. Stepen niže od posmatranja je razmišljanje. Znači, osoba ako ne zna i ne posmatra ili nije u mogućnosti da posmatra, ona sedne, razmisli o tome i onda krene ka posmatranju i stigne do znanja. Znači, razmišljanje nije nešto što radimo 5 godina. Znači, to je trenutak, razmisliš, uključiš mozak i kreneš u akciju. Okreneš oko sebe, posmatraš u zavisnosti o čemu se radi i stigneš do znanja. Sad imamo još niže stepen od tog razmišljanja. Tu je hrana, seks i ovo sve. Znači, osoba ima 200 kila, jede, pije, uživa u životu. Nema šanse da ona sedne da stavi prst na čelo. Nema šanse. Ali da posmatra i da na kraju nešto sazna. To nema šanse. Ona može da proba batak, šnicl, to je posmatranje, i onda sazna da je to ukusno. To je vrh. Ili pivo, ili tako nešto, neke gluposti. Dakle,
Uvek se iznerviram tako kad se dohvatim neke teme. Nadam se da vam je jasno kako ćete nešto da saznate. Znači, knjige bacite u smeće. Mislim, pročitate, to je deo razmišljanja. Knjige su deo razmišljanja. Naravno, vi posmatrate knjigu. Pročitate, onda razmišljate o tome i onda krenete u akciju da posmatrate to što ste pročitali, da vidimo gde su ti koje je spasila o smrti i čovečanstvo, ono što piše u knjizi, i vidite da to ne postoji. I gde su ta silna groblja? Deca su umirala ranije. Moj deda imao 13. Preživjeli. Lažu. Spasila čovečanstvo. Dakle, čitate knjige, gledate, slušate neka predavanja, neke ljude i onda krenete u akciju da posmatrate i da na kraju saznate. Mada ova grupacija što samo jede, pije i ništa ne razmišlja, ne zanima je, ona je najmnogoljudnija. To vidimo danas. I zašto je to sad tako? Zašto ljudi ne žele da znaju kada, evo vidite, to je jednostavno. To je mnogo jednostavno, uopšte nije teško. Kreneš, posmatraš, razmisliš, posmatraš, saznaš. To je zato što RTS kaže da je naše pravo da znamo sve i onda kaže budimo odgovorni. Kada ti nešto saznaš i znaš, stvarno znaš, ti moraš da budeš odgovoran, brale. To je glavna prepreka da se ljudi pokrenu i da nešto saznaju u životu. To je glavna prepreka. I zato kad ti nešto nekom hoćeš da kažeš pametno, on ti kao, ma pusti me bre, neću da smaram mozak, bre, neću to da znam, šta mi treba to da znam? Razumeš? Eto, to je to, pa sad ti vidi kako ćeš da spasiš ovo čovečanstvo neznanja, gluposti i zla i svega što dolazi